Može. Kažu, ko će koga da otkači? Ajde to da nam prvo pokomentariš. Neće niko nikoga da otkači. Mirjana, kako komentarišeš ovu svađu što se desila sada na finale između tvoje porodice i Ša? Ne znam šta su moji pričali Ša. Ne znam ni šta je Ša njima govorio. Negde sam otprilike ispratila, bilo mi je krivo kada sam videla situaciju moje koju su potresli. Ša koji onako od strane njih nekako nije napadnut, nego malo su onako bili grubi prema njemu. Kapiram ih, apsolutno kapiram i njega, bilo mi je krivo i zbog njih i zbog njega. Nekako sam bila u nebranom grožđu. Jedva čekam da ispratim to, da proverim šta se tu desilo, koje kome šta. Tvoja porodica je spominjala neke modrice na tvom telu. Kako? Videli smo i tvoju raspravu sa mamom, a koleginica kaže da je tvoja porodica pominjala da imaš modrice po telu, pa možeš nama? Apsolutno nemam nikakve modrice od strane Ša, od bilo kakvog nasilja. To su sulude stvari, to su gluposti, totalne, to je totalni demant. Modrice je dosta nas tamo imalo, jer sedimo dosta, ne šetamo, ja se nisam kretala uopšte skoro, od komaraca, od češanja, svi imaju modrice, možete pitati koga god, ali od komaraca u eliti izlaze modrice, kada se mnogo češe, apsolutno toga. Nijedne sekunde me Ša, da me bilo kada nešto jače uštinu udario, to bi bio, pakao bih mu napravila da tako nešto radi. A što je bila rasprava malo pređu tebi i tvoje mame? Ubeđivala me kako on loš, kako nije za mene, kako se priča njemu sve i svašta, gde sam ja mišljenja da jednostavno, ja kada čujem neke stvari iza mene, pa nije sve to istina. Šta sad najbolje, ajde da verujemo sve što pročitamo i sve što čujemo. Sto ljudi su... Oni su to zaključili iz onoga što su gledali. Iz onoga što slažem se, kao što su zaključili da imam modricu od njega, mislim, totalne gluposti. Ovo sad deluje kao da je u tebi preradio neki inat. Ne, nije preradio inat, nego baš su nekako previše to srčano prihvatili i previše su se propteretili i istripovali neke stvari, zaista. A tvoja baka je rekla da su tebi zatvorena vrata od kuće ukoliko odabereš Ša. Kako to komentarišeš? To ona rekla, tata isto rekao, ukoliko ne dođeš kući, nemamo šta da pričamo, mame priča nije tako, razgovarat ćemo, razgovarala sam sa njom, vidim da se potresla, da su jako loše, nije mi prijatno, nije mi svejedno i dalje razmišljam šta da radim, jer su mi telefoni u Kragujevcu, mama nije ponela telefone, tako da, eto, sada me to iznerviralo, haljinu za finale mi nisu poslali, tako da i to mi iznerviralo, nekako sam se malo razočarala, iskreno da budem, ali moram ja njih naravno da razumem, moji su pa su moji, šta ja tu mogu, pokušaju s njima da ispeglam situaciju, da odem po svoje telefone da vidim šta se dešava, ako odem večeras kući i odmah se vraćam kod Ša. Ako moraš da biraš između njih, koga bi birao? Ne biram nikad u životu, ne dolazi obzir da biram. A kažeš da si se razočarala, da li misliš da su se oni i tebe razočarali? Sigurno jesu, naravno da jesu. Ti su mi rekli da su razočarali, nisu očekivali da ću biti takva. Pokazala sam nešto što... Oni mene tako ne poznaju. Nisam to ja, previše psovanja, previše popuštanje nekim situacijama, ali eto, drugi put u životu sam se našla u reality show programu, toliko dugo, u ljubavnoj vezi, s osobom koju sam upoznala u realitu, nekako uradila sam šta sam uradila, zaista nije prijatno i nekako sam se možda u nekim situacijama totalno pogubila i ne znam da li je ispravno sve što sam radila, ali ja sam se onako ponašala kako se osjećam u momentu. Nisam razmišljala kako ću šta uraditi, reći, iako sam više put trebala da razmišljam šta ću izjaviti, jer neke moje izjave zaista su dvosmislene i trosmislene, a ja to tako nisam doživljavala, bila sam prepuštena. Sada si rekla da su ti telefoni u Kragujevcu. Znači da ti je majka donela telefone, ti bi večeras otišla pravo kod Šane u porodičnu kuću. Pa, verovatno koliko ne bi u baš užasnom stanju, ali s obzirom da vidim, jesu jako loše, ali nije to baš katastrofalno. Mislim da bi mogli istolerišu i da odim na jednu noć kod Ša, ali ako im baš to toliko znači, Ša ako ima razumevanja, ima, ali opet on misle da će oni mene odgovoriti od njega, me neće pustiti, kao što ako ti najde telefone, tako da ja ću pokušati da dobijem svoje telefone natrag, pa ćemo videti, ali želim da budem sa njim, zaista, to nije da mi on priča moraš, ja stvarno želim da provedem noć sa njim, ne noć, da budem sa njim, ali bih volila i večeras da budem sa njim, tako da ne prijem ono što sledi roditelji, razgovor, kritike, previše sam umorna, previše sam stresa doživjela da bih sad i sve to slušala. Opet s druge strane, dodam kod Ša, imaću teret, što nisam sa svojim. Da li si očekivala takvu reakciju majke? Pa mogla sam da očekujem takvu reakciju porodice. Čak mi u nekim momentima palo na pamet da će možda mnogo gore odreagovati, da će biti malo bezobrazniji prema meni. Ali ovo ide se na najniže, kao nećem razgovarati s tobom ukoliko odeš. To je baš onako najniže i najbolnije.
ali opet moram da ih razumem. Posmatrali smo ovde mesecima, mislim, nisam bila korektna, kapiram, ali opet, to je deo mog života, šta ja tu mogu. Tako je bilo kako je bilo. A da li ćeš se preseliti u Beograd kod Ša? Naravno, naravno da hoću. Mnogi kaže da je tebi zapravo to i cilj, da tebi nije cilj veza sa Ša, nego karijera, da ti ne, uvijek karijeru ne, da živiš u Beogradu. Ne, to su totalne gluposti, ja sam živjela u Beogradu i pre Ša, 2,5 godine, tako da apsolutno to nema veze, mogu i sama da živim u Beogradu, zašto mi je potreban Ša da bih živjela u Beogradu. Kažu, evo, da je tebi bila želja da dođeš da živiš u Beograd kod Ša, a tvoji da ideš kod Stanislava. Pa, od želje od tvojih da ideš kod Stanislava. Se ne pitaju, to su možda ne znam kom veku su se pitali kog će muža naći za svoje dete, ali u 21. veku, imam 24 godine, zaista ne mogu oni da mi određu ko će mi biti momak. Da li misliš da si u realitiju, to jest da nisi pokazala Nenadu ljubav u realitiju, jer si bila dosta hladna, odbojna, koliko puta te je molio da te poljubi, ti si govorila ne mogu, imam ruž, sad se malo drugačije ponašaš i pričaš o svojoj vezi i odnosu sa njim. Nekako se sada lakše osjećam kada sam izašla vande, vidjet ćemo kako ću biti u budućnosti, da sam hladna, jesam hladna. Da kada me neko bocka, čačka, kada nemam poverenje u mene, nekako budem još hladnija, ne pokazujem tek onda ljubav, onda si ja palim svoje provokacije, ali da nisam bila korektna, nisam da ni on nije bio korektan, ja se nadam boljem kada izađu, mislim evo izašli smo, bože, nadam se boljem eto kada budemo zajedno živeli, ja se zaista nadam i zaista verujem tu, iako mnogi pričaju da će biti isto, da ništa neće biti bolje, ja ne znam što da mislim dok ne probam, dok ne vidim. A čime te Šan najviše povredio, osim onoga što je iznao vaše intimi? Pa time što je pričao da sam folirant, manipulator, da jedva čekam da ga iskorišćam zarad realitija, da jedva čekam da izađem da ga otkačim, to su totalne gluposti za laži. Svako izgovori neku laž, gleda da ublaži istinu, da malo izokrene, da bi sprečio neku možda lošu situaciju u nekom momentu, pa kasnije to objasnim na mešali. Možda ja ne bih bila toliko poljuljana tamo. S obzirom da su oni bili dosta uključeni u celu priču, mene to najviše onako ljuljalo i najviše me to remetilo, kao što mi sad mnogo remeti, ali neko sam pucala vremenom i nisam mogla da doprem do šedom objasnimo koliko idem protiv svojih, koliko sam u odnosu sa tobom, a ti dalje sumnjaš i dalje si takav prema meni, to me još više razluđivalo i počela sam da pucam, počela sam da psujem kako čiješ, mislim da se ponašam užasno, da ja njemu govorim sve i svašta, da sve to mislim o njemu ne bih ostalo u odnosu sa njim. A tvoje emocije prema Stanislavu, kakve su? Nikakve, ravna linija. Jedna tvoja izjava je bila upravo u hotelu da ti Stanislava... Bo. No šta? Ja to i dalje ne znam da objasnim, ne znam šta sam htela da kažem. Ne volim ga, apsolutno. To je istina, ja ne znam, to će možda narod skapirati kroz godinu, dve, ali ne volim ga. To tako zvuči, nemam opravdanja, neću da smišljam gluposti, neka kažem, htjela sam da kažem, ja te vozim, mislim, nemam šta da izvijem, ne znam šta sam htjela time da kažem, da mi je kao izletelo da ga volim, nemoguće jer ga ne volim, ne znam. Neka to ostane znak pitanja. A kako si se osjećala tada kad ste stali pred matičnom? Pa bilo mi je neprijatno, iskreno da budem. Neprijatno mi je bilo jer mi je to bivši partner, jer je to svadba u realitiju, jer mi je tu dečko s kojim sam u vezi i zaista mi nije bilo prijatno, ali nekako gledala sam da odradim zadatak. Sve vreme sam posmatrala Ša kako se on osjeća, ali odradila zadatak, smatram na visini zadatka sam bila, što se svadbe tiče, tako da eto. A tvoj razgovor sa Stanislavom u hotelu nekako nije bio samo igra istine, mogli ste pričati o bilo čemu. Slažem se. Kao išli ste u dubinu vašeg razgovora, o vašem odnosu. Ali, zašto? Jesi osjetila potrebu da razgovaraš sa njima svemu ili? Ovako, što se tiče razgovora, ja sam imala potrebu u početku. Nakon tog vremena došlo, eto, igrom slučaja do te igre istine, koja nije bila igra istine, već kad smo došli do svega toga da se desila i ta svadba i da je došlo do igre istine, naravno da ćemo pričati o svemu što je mene zanimalo, što je njega zanimalo, da raspravimo sve nekako. Nakon tog hotela meni je pao kamen sa srca, meni je mnogo lakše i mnogo se lepše osjećam. Nakon tog obavljenog razgovora, igre istine, kako ga. Zatvorila si to poglavlje? Da, apsolutno. Da sutra Šak lekne ispred tebe, pitati da se udaš sa njega, da li bi prestala? Pa ne znam. U zavisnosti toga kako bi se ponašao napad. Pa malo pre si rekla da vidiš budućnost sa njim. Vidim, vidim, ali... A sad se malo previše sa svog braka. Ne, nisam rekla da nećemo nikad raskinuti. Rekla sam da vidim budućnost sa njim, da verujem da sve biti kako treba, ali da želim da ga upoznam kakav je napolju. Pa mislim, najmanji problem svadba. Nećemo ono kao što je do sad imao svadbe, pa razvodi. Nisam ja to.
ja želim da prođe malo više vremena, ako se bude kako treba, zašto da ne? To je svakoj ženi najveći san. Hvala. Hvala vama.